konačno je došlo vreme za divnu koleginicu, mogu slobodno da kažem i prijateljicu, Jovanu Pešić, koja je sa porodicom na Maldivima. Joko, donela si pravu odluku kad si nas napustila i otišla na to ostrvo. Gde si, draga moja Joko? Da te smijem. Gde si, oco? Nećemo da plačemo sada. Da kažeš, izvini, ovde prvo moram da kažem veliko izvini ako dođe do neke smetnje u razgovoru, ovde internet malo loši sa razlogom, tako da ako nešto ne čujem ti mi molim te ponovi pitanje. Ma sve je u redu, ti da ćutiš, svi ti mi oproštamo jer znaš kakav imamo stav i mišljenje prema tebi. Reci ti meni, evo prvo pitanje, da li ti nedostajemo, da li ti nedostaje ovaj posao i jesi li srećna zaista sa odlukom koju si donela kad si napustila Grand televiziju? Znaš šta, sad kogod ovo bude slušao ili gledao reće, vidi je sad šta priča, plakala je do pre neki dan, pa se smela, sad sam ovde gde jesam, gde mi je lepo i gde uživam sa svojom porodicom. Mislim da jesam donela pravu odluku, bila je više nego neophodna u mom životu, zbog mog da se ne ponavljam zdravstvenog stanja, sve ide na bolje, Bogu hvala, ali ono što mi nedostaje i što će mi uvek nedostajati što se tiče Grand televizije, jeste vi moje kolege, najviše mi nedostaje režija, kamermani, organizatori, tonci i ljudi koji su iza kamere i sa kojima sam imala sjajnu komunikaciju i sad ću zbog njih opet da zaplačem, ali eto, nadam se kad se vratim sa Maldiva da ću se vidjeti sa svima vama, dragim ljudima, da popijemo neku kafu i da ručamo, večeramo, šta god. Jovanice, kako je biti samo majka? Zapravo, da li se pitaš šta ćeš raditi u budućnosti ili ne brineš na tu temu? Da li ćeš biti zadovoljna i srećna žena da budeš kvalitetna supruga i majka, a da o karijeri ne misliš? Sad ću da plačem, molim vas, vratite me na posao, ja ne mogu ovo. Šalim se. Pa mislim da ne je... Jeste moja uloga, zapravo to je što sam od uvijek i želela, da budem pre svega majka, žena, majka i domaćica, i za sada mi ta uloga najviše prija. Međutim, mislim, zapravo smatram da žena treba da ima svoj posao, da ima taj svoj neki trenutak da izađe iz kuće, ali ne u smislu da izađe iz kuće, da ide po kafanama, da pije i da lumpe, nego da ima neki svoj posao, da ima to neko svoje vreme. I ja nisam rekla da nikad neću da radim, sada neću sigurno i u narednih par godina, ali kad deca malo porastu, kad krenu svi u školu, stasaju u tom nekom smislu, onda ću ja da se vratim nekom poslu, šta će to da bude, ne znam, ali svakako ne planiram da ceo život budem domaćica, majka ću svakako biti, a i žena. Tako je, majka i supruga, molim te, nemoj da zaboraviš to. Vidi, ja supruga nisam, ja živim u vanbračnoj zajednici, tako da ne mogu da kažem. Ja to nisam znala, zašto je to tako? Ti se nisi papirološki udala. Ne, mi, Saša i ja živimo u vanbračnoj zajednici, volim ga najviše na svetu, on je čovjek mog života, sa njim imam troje dece, ali meni iskreno ti kažem, taj papir stvarno, ama baš ništa ne znači. Meni je bitno da se mi stojimo pre svega, da se svakako poštujemo, cenimo, tako da papir ko papir, mislim, mogu da potpišem, ali u principu ne znači mi ništa. Deca se prezivaju Đurić, jedini problem jeste deci što sam jedino ja Pešić, istureno odeljenje, ali nadam se da će i to preboleti, tako da to je to. Najbitnije da se mi volimo, a sve ostalo je manje bitno. Tako je. E sada kada roditelji idu na odmor, često sa decom, jel? Definitivno čim su roditelji, vrate se umorni. Kakav je vaš slučaj? Ipak troje dece, a vas dvoje, verujem da bude napeto. Sada ću joj budem iskrena 100%. Ja sam roditelj koji mnogo vremena provodi sa svojom decom i ne želim zbog toga. Međutim, sad se stvarno kajem što smo ih poveli. Ovo je nama drugi put da smo na Maldivima. Prvi put kad smo išli, ja sam rekao, ne pada mi na pamet da idem bez dece, da ja osetim to, iskusim tako nešto, da oni to ne osete. I rekao sam, Bože zdravlje, sledeći put kad budem išla, ići ćemo bez njih. Međutim, ja sam opet dala odluku povedeno, ali to nije pametna odluka, prvenstveno zato što ajde, put kao put jeste dugačak, ali to se prespava.
Međutim, naša deca, neću da pričam u ime sve dece, naša deca se više raduju bazenu nego okeanu. A ovo je nešto što se stvarno ne viđa svakodnevno, niti nam je tu, da kažem, dohvatuće. S te strane, čini mi se, naša deca ne znaju da poštuju to što smo mi uradili za njih. Ja sam sad iskrena 1000000%. I žao mi je što smo ih poveli. Tako da sljedeći put, ako budemo išli na neku destinaciju ovako daleku, ići ćemo Saša i ja sami, i to će biti prvo naše putovanje da smo sami bez dece. Gdje god da smo išli, mi smo ih poveli. Ne kajem se dada, sad mi je malo žao. Čini mi se da ne znaju da poštuju, da cene to kako su došli. Tako da sljedeći put ćemo ići da odmorimo. Ovo umor jeste, nama treba odmor posle svakog putovanja. Tako da kad se vratimo u Beograd, onda ću da umoram kod kuće dok budem kuvala, prala i peglala. Ej, mnogo ti hvala što si iskrena. Pitala sam te to pitanje zato što sam znala da je uobičajeno takav odgovor, ali dobro, izabraćete vas dvoje neku destinaciju pa ćete se odmoriti. Jole, koliko tu ima sati? Jel delite roditeljske obaveze kad ste na odmoru? Da, u potpunosti. I Saša je stvarno redak tata. U tom smislu neću nikoga, ničiju vrednost da umanjujem, ali Saša je tata za poželeti. On je meni od care, našeg prvog deteta, toliko pomagao i učestvovao u svem, od preslačenja, od odgajanja dece, vaspitavanja i tako dalje. 100% je u svem. Meni je na lompovanju mojih pola sata, sat vremena sama sa sobom, što ne bi svako radio. Tako da s te strane sam stvarno srećna i zahvalna. Šta drugo da kažem? Hvala mu do neba i ovako javno. Ovo iza mene je Sara. Ne znam li vidite. Zdravo, Sarice. Sara se šuni. Uživaj u plaži. Nemoj da budeš u tom bazenu. Da ti kaže jeca. E pa to je najveća greška kad roditelji, aj opet pričam o naše ime, dovedeš dete na ovako jedno mesto negdje gdje ima bazen. Rekla sam sljedeći put kad budemo išli gdje god idemo, idemo negdje gdje nema bazen, pa se djecu kupajte u moru, u okeanu, gdje god, i to je to. Tako je, Jovanice. Grlimo te, ljubimo te. Srećno ti bilo u tvom biznisu koji itekako dobro radi u Novom Sadu, jel tako? Jeste, Bogu hvala, dobro radi, i moram da se zahvalim ovako javno Višnji koja vodi, Viši Petrović koja vodi posao dok se ja odmaram. Ona je sljedeća na redu što se tiče odmora. Tako da eto, kad se vratim za Srbiju, ja preuzimam taj biznis dok ona bude malo odmarala svoje misli. Ja se stvarno devojka toliko zauzela oko svega dok meni nije bilo dobro. A isto tako znam da će da ide na jednu super destinaciju gdje ću ja njoj da preporučim. Moram da kažem jednu stvar, ako ima vremena. Kratka ću da budem. Mi smo došli na destinaciju gdje je sunce toliko jako, a duva vetar, i onda nemaš osjećaj da možeš brzo da izgoreš lako. Moja preporuka za Višnjino putovanje, pošto smo se dotakli mog biznisa, a i za sve ljude, ovo stvarno nije reklama, ovo je nešto što je istina. Aloha proizvodi su pomogli meni i moje deci. Imali smo jednu grebotinu krabe. Bez toga ne idem nigde. Moram sad kažem, ljudi znaju, ne znaju, ali Forever kompanija nam je pomogla na ovom putovanju mnogo. Ovo sad nema veze sa mi body space, ali ima veze sa putovanjima. Znači, preporuka, savest roditeljima i ljudima koji putuju da nose sa sobom aloja proizvode. Nama je pomogao sprej. Imali smo jednu ogrebotinu krabe. Matiju je ogrebala, uštinula krabica. Imali smo opekotine od sunca. I da nismo imali te proizvode sa nama, ja ne znam šta bi bilo. Ovdje ima doktor koji ne može nešto pretrano da vam pomogne. Tako da nosite put na apoteku Forever proizvode i doći ćete gdje god da idete bez ikakvih problema. Tako je, Jovanice, dobro si informisana i sve to tačno i mi koristimo. Moj savjet za kraj našeg razgovora, pošto tu ima više ostrva, kako sam informisana, nisam bila. Pobjegni na drugo ostrvo na 3 dana, nek ti Sale uplati neki hotel da se odmoriš, pa onda on. Sama. Ne, nego ću vas. Kada se vratim u Beograd, ja ću tebe pod ruku, idemo ti ja na neko ostrvo, organizovat ćemo koji će da čuva decu, idemo ti ja na neko ostrvo. Gdje nema ni krabe, ni do krabe. Grlim te, ljubim te, a i ostatak ekipe, i svi su jedva čekali da se javiš i obradovali su se. Hvala ti, Jole, uživajte i vidimo se u Beogradu. Volim vas i ljubim puno, i moram samo još
jednu stvar da čestitam svima današnji dan, slavu Svetog Jovana koji slave, da proslave u zdravlju i veselju svima koji slave i svima koji idu na slavu. Eto, veliki pozdrav od porodice Đurić-Pešić sa Maldiva. Volim vas i ljubim puno i vidimo se. Bože zdravlje ubrzo. I mi tebe hvala još jednom na javljanju našoj Jovani. Poštovani gledatelji, stigli smo do samog kraja. Petak je, mi se družimo u ponedeljak. Ostanite uz Grand televiziju i za sam kraj emisije Hit dana.